sati i 12 minuta. Ne bih rekao da je tema o kojoj ćemo razgovarati teška, ali svakako je veoma ozbiljna i pretpostavljam da svima kojima je, ajde da kažem da smo svi u istoj situaciji, da nam je nekako džep sve plići i plići s obzirom na čitavu situaciju koja se dešava i pre svega mislim da je to izazvano ratom u Ukrajini. I pre nekih desetak dana, ako ste pratili naš program, razgovarali smo u studiju sa direktorom javnog preduzeća Vodovod Valjevo, gospodinom Ivanom Filipovićem. On je rekao da voda mora poskupeti. Tada smo saznali da će da postoji predlog da postoji, dakle, da se promeni, naravno, na više cena grejanja, cena galinskog grejanja koje isporučuje javno preduzeće Toplana Valjevo. Pa evo, zato smo i pozvali, a nama se ljubazno ljubazno odgovorio gospodin Janko Gagić, direktor Valjevske toplane, da malo popričamo i o tome. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kada smo se posljednji put vidjeli u ovom studiju, tada ste rekli da će do kraja grejne sezone, dakle ovaj koja je već prošla, ta cena biti kakva je i bila, ali da za sljedeću sezonu se ništa ne zna. Bili ste zaista u pravu i mislim da i nije bilo teško pretpostaviti kuda sve to ide, da će doći do poskupljenja, dakle do predloga da poskupi grejanje. Kakva je situacija, gospodine Gagić? Pa evo, zna se da Toplana nije menjala cenu od 2013. godine, ali ja mogu reći da nije to razlog. Razlog je poskupljenje gasa krajem prošle i u ovoj godini u odnosu na prethodne, koje Toplana kao Toplana ne može da izdrži. Sa ovim predlogom cena mi smo izašli, znači, jednostavno po uredbi ministarstva energetike i vlade Republike, koje je usvojila vlada Republike Srbije, komunalna preduzeća Toplane do svakog 1.9. u godine treba da izađu sa predlogom cena za sljedeću godinu. Tu se radi o jednoj metodologiji. Ta metodologija, znači, propisana, ubacuju se podaci, moramo kažem, iz završnog računa od prethodne godine, znači prihodi, troškovi i svi ostali elementi koji mogu uticati na to. I ovaj program sam izbacuje visinu cena, tako da mi iz Toplane ne možemo tu nešto posebno što kaže da utičemo. Ja moram da kažem da sam saglasan sa tom metodologijom, jer ulazio sam u srž, gledao sam, zaista se uzimaju svi parametri i to je to. Ovaj predlog cena je, znači, otišao, obrazovana je komisija u kojoj učestvuju i dva člana naše, pa član potrošača, pa iz gradske uprave, i mislim da tu nema problema, može samo potvrditi da je to to. Što se tiče same visine cena, odnosno procenta poskupljenja, barata se u javnosti, to sam i tako izgleda na prvi pogled, da je povećanje 22%. Jeste povećanje 22% onog varijabilnog dela. Međutim, mi znamo da u ceni, odnosno u računu, učestvuje i varijabilni fiksni deo. Taj fiksni deo, gde su isključivo troškovi Toplane, lični dohodci i drugi i tako dalje, sa 30 otišao na 30,4. Ako bi rekao da je to beznačajno povećanje, a onaj drugi deo otišao 22%. Kažem opet na koji ne možemo da utičemo, koji iz onih podataka proizilazi. Tako da građani će imati povećane račune, ali ne za 22, nego između 15 i 16%. I mislim da opet je to, da kažem, na nekoj nuli, jer i metodologija, i znamo da su javna preduzeća osnovana da obavljaju svoju funkciju, a ne da nisu profitabilna. I to je otprilike tako. Pretpostavljam da ste, pre nego što naravno što nama sada pričate, da je bilo određeni konsultacije i razgovora sa gradskom upravom, vi sami ste rekli Toplana nije profitabilno preduzeće, dakle vi isporučujete kao javno preduzeće energiju, toplotnu energiju građanima Valjeva. Kakva je tu reakcija? Pa jesmo, naišli smo na, da kažem, razumevanje i odobravanje od gradske uprave. Pored cena, znači, mi smo, poštujući uredbu, predložili da se pređe na dve tarife, to je obaveza, moram da kažem, još od 15. godine. Ja sam i prošle godine, znači, kao direktor, podnosili smo ali nije to usvojeno. Jednostavno, znači,
znamo da sad postoji pet tarifa. Ima i budžetski, povlašteni korisnici, govorimo o pravnim licima, i fizička lica. U buduće, znači, računi će se isključivo fakturisati za dve tarife. U jednu su fizička lica, drugo su pravna lica i tu spadaju svi. Ali ono što je povoljnije ovaj put u odnosu na neka pravna lica koja su plaćala više, da taj raspon ne može biti veći od 1,25 i on je 1,25. Kada ste pomenuli više tarifa, nekako mi je prvo na što sam pomislio, to je, dakle, isporuka energije, naplata grejanja onima koji plaćaju po kvadraturi, a tako, po površini stana, i onima koji plaćaju zaista po potrošnji. Čini mi se da je ovo prvo veoma, da kažemo, veoma nesrećno izabrana opcija, i može li se šta po tom pitanju tu raditi? Pa evo, mi smo izašli sa tim predlogom, međutim, u zajedničkom razmatranju i diskusiji došli smo do zaključka da bi to možda u datom momentu bio zaista veliki udar, iako smo, opet kažem, po toj uredbi u obavezi da vršimo obračun po potrošnji. Dakle, vi sada praktično radite mimo uredbe, ako mogu da kažem, kada se obračunava po potrošnji. Ne sada, radi se preko 5 godina. Ali kažem, ja znam, evo kažem, prošle godine imali smo i državnu reviziju koja nam je dala primjedbu na to i mi smo opet izašli, ali u toku grejne sezone to nije menjeno. Tako da je sad, kažem, takva je situacija. Ono što mi možemo da uradimo, to je da smo krenuli u optimizaciju podstanica u svim zgradama, posebno u Kolubari. I sa naše strane, znači, uradit ćemo sve da se ne gubi energija. Ostaje onaj deo, to su sekundarne instalacije koje bi trebalo da održavaju, znači, stambene zajednice. Mi smo u pripremi i upravnici stambenih zajednica već od iduće nedelje mogu očekivati pozive da ćemo tačno izneti koji su otprilike problemi u njihovim zgradama, šta mora da se uradi i tako dalje. Mislim da bi trebalo iskoristiti ove povoljne situacije, jer, kažem, trenutno su i dva projekta u pitanju, jedan koji ide preko Evropske razvojne banke, gde će se raditi na energetskoj efikasnosti zgrade. Mi smo imali svog predstavnika nekom od sastanaka, evo baš juče smo dobili povratne informacije i to će se nastaviti u delu, znači, Valjevo ušlo. Mi smo predložili neke 30 zgrada koje su ovako najugroženije što s toga tiče, koje su na sistemu daljinskog grejanja. Nije to ni zakucano, niti moraju svi ići, ali znači, predložit ćemo svim upravnicima. Drugi projekat koji ide, ta ide preko lokalne samouprave i tu imaju učešće grada. Baš će biti na sređivanju sekundarnih instalacija, znači od štedljivih cirkulacionih pumpi, balansnih ventila do ventila sa termoglavama. I tu ćemo, da kažem, napraviti jednu dobru pripremu, poznati upravnike i insistirati da se krene u to. Jer ove godine, kažem opet, mimo uredbe, jer moramo napraviti uslove da bi to moglo biti, znači iduće godine sigurno se to mora primeniti, tako da imaće on problema ako se ne shvati problem zaista ovako, i ako se ne pristupi njegovom rešavanju, onda ćemo i sigurno imati problema sa računima. Ali kako, evo sad ste pomenuli naselje Slobodici Valjevo ili popularnu Kolubaru 2, kako tu, izvinjavam se, napraviti varijantu da stanari, dakle, tih zgrada u naselju Slobodioci Valjevo, pošto sticam okolnosti znamo čemu se radi, kakva je tamo situacija, da svi imaju svoje kalorimetre. To je i zbog projekta i zbog svega, čini mi se, apsolutno nemoguće. Pa onako kako su izvedene sekundarne instalacije, odnosno instalacije u zgradama, to je nemoguće, ali po potrošnji se može gledati i ovako, znači da toplana ima kalorimetre u svim podstanicama, gde će se obračunavati koliko je isporučeno toplotne energije i onda se dalje deliti po kvadratu. Ima još neki drugi elemenata koje ne bi, baš danas imamo pregovore sa nekim firmama koje ćemo predložiti i da kažemo čim predložimo, znači smatramo da će to biti u redu, ali
dok ne vidimo raspoloženje i tako dalje. Jer najbitnije je da sve ono što se bude predložilo je moguće da građani plate na rate. Na koji način će to biti plaćano, možda će biti preko računa to plane, otkud znam, ali jer nikome ne možemo dati u momentu reći sad i treba ovo da uradite i treba čovjek da izvadi par stotina evra, možda i više investicije, znači jednostavno, koja se radi o energetskoj efikasnosti, sigurno je veća cifra, mislim, s obzirom na stolariju, mora se omogućiti ljudima na rate da plaće. Ali evo da malo da pomenemo još neke od problema. Evo recimo, dakle, ako rekli ste i sami, dakle, postanici imaju svoje kalorimetre, da li je taj kalorimetar za jednu zgradu ili za četiri ulaze ili za dve zgrade, sve čini mi se zavisi od projekta i kako su postanice postavljene, jel tako? E sada, ja ću da odem mesec dana negde i zavrnut ću svoj radijator na nulu, ali će zato komšija da tera, da živeće tu i teraće na 25 na 30 stepeni. I ako nisam tu, ja ću to morati da platim, je li tako? Pa, da vam kažem nešto, Dakle, morat ću da platim ono što nisam potrošio, praktično, nema drugog načina. Bukvalno bi se mogle rešavati takve situacije i znamo mi, imali smo, recimo, da se ljudi žale na račune, nisu bili ceo januara, već bili su na zimovanju i tako dalje, čak i tamo gde se radi po potrošnji. Ali mi prvo moramo gledati, naša svest mora ići u nekom drugom smeru, moramo se ponašati domaćinski. I misliti na one koji žive pored nas, i misliti da bi i oni mislili na nas. Jer u datom momentu mi pravimo njima problem, ali sutra ćemo mi imati problem. Mi posebno u Kolubari imamo situaciju zbog tih, kažem, instalacija u zgradi, sekundarnih instalacija, često ne rade vertikale i tako dalje, pa u mnogim stanovima, kažem mnogi, nije to baš toliki broj, ne može temperatura da se postigne 21-22 kako je naša, pa je onda pustan veći protok da bi se i u tim stanovima dobilo, onda u drugim stanovima bude i 25-6 stepenja. Pošto nemamo ventile s termoglavama i ne ponašamo se tako, mi otvorimo luftaš, je tako, prozor na kipu i to ide onako kako ide, ko plaća, za sam plaća samo to plana. Što se kaže, grejemo livadu, je tako? Onog momenta kad budu u obavezi onoliko koliko je isporučeno da plate, onda će se ponašati domaćinski. Ali hajde, evo ja apelujem da iskoristimo ovu godinu, da se pripremimo, jer jednostavno nije ovo ničiji hir, vidimo kakva je situacija u svetu, da će biti gasa, da neće, sinoć je direktor udruženja toplana gostova, baš sam gledao emisiju koju je iznao baš mnogo stvari na koje bi trebali da obratimo pažnju. Svi se nadamo da će gasa biti dovoljno, ali znači nije ništa prepušteno ni slučaju. Mi smo preko udruženja toplana dostavili kapacitet rezervoara za mazut. Kažem, to grejanje je skuplje i znamo da gledamo da se oslobodimo, ali mora postojati kao rezervno grejanje. I u toplani je dobro urađeno što su ostali ti gorionici, znači bit ćemo spremni ako ima potrebe da se grejemo i na mazut. Kada ste pomenuli zajednicu toplana, pretpostavljam da kontaktirate sa vašim kolegama u ostalim, dakle, lokalnim upravama gde funkcionira, se ljudi greju, dakle, na daljinsko grejanje. Kakva je tu situacija oko poskupljenja? Tu negde, jel se tu otprilike negde, kao i u drugim varošima, neće pričamo o Beogradu? Pa, ajde da krenemo od Beograda. Hajde, mi sa ovim nivom cena smo još uvek ispod njihove stare cene. Znate. A i ne znam, dobro, Valjevo možda, nije možda sigurno, ima slabiji standard od mnogih gradova. Ako kažemo da smo mi bili na nekom 42. mjestu po ceni, znači među jeftinijima, od nas su bukvalno bili jeftinije, jedino one toplane koje ne proizvode toplostu, nego su bili isporučioci Lazarevac, Obrenovac i drugi. I Novi Sad koji nam poredio, ali koji je otišao mnogo koraka ispred i koji je rešio mnogo toga bolje. Znači, oni leti, isporučuje toplu vodu, to valja, ne znam kad će zaživeti, tako da, znači,
Evo, to je to. Da, kada ste pomenuli poskupljenje, ono bi trebalo da stupi na snagu, pretpostavljam, od momenta kada počne grejna sezona, ili možda pre toga, ne? Pa evo, grejna sezona kod nas. Ja sam onako, kad sam došao, malo se čudio i razmišljao zašto se grejna sezona računa od 1. jula do 30. juna. I to je tako. Ako se ne bi usvojile ove cene, mi ne bi imali pravo da, znači, julunski račun svakako, iako se usvoje sad na skupštini, mislim, nadam se, nema razloga da se ne usvoje, neće biti, on će biti po starom, ali od jula krećemo, pa... Pa znači, prvi račun koji stigne u avgustu, to je julska cena, tako? Jest. Taj će biti po višoj ceni. Tako je. Da. Pa tu imamo samo fiksni deo i za one koji se greju po kvadratima. Da, to jeste problem upravo za ljude koji se greju po kvadratima, za one koji se greju, dakle, po potrošnji. Pa jeste, ali verujte mi da je u metodologiji tako predviđeno, oni se greju po kvadratima, imaju 12 meseci i mi smo poredili što se tiče i tamo da je obračun po potrošnji, da se u principu to... Na godišnjem nivou, ako je stan 50 kvadrata, znači među 56.000, uklopi u 1.000 dinara. Da. To je kalkulacija. Da. Dobro, ajde, tu temu smo absolvirali, ne mogu da vas ne pitam, naravno, čim prođe grejna, ne mislim formalno, već faktički kad prođe grejna sezona, onda se odmah, pretpostavljam, radi na tome da se remontuju kotlovi i da se radi sve ono što se zove priprema za narednu grejnu sezonu. Kako to ide? Kako su nam stanje instalacije? Pa evo, mi smo sad, ono što bih rekao, radimo optimizaciju podstanica, mislim da ne bi tu dosta lošije stanje nego kod sami kotlova. Znamo da ovaj novi kotao sad rađen, da je stari pre 3 godine na plin, ne stari, onaj manji, nema tu nekih problema, sem ne da je Bože havarija na vrelovodu, a toga što se tiče dobro. Međutim, s obzirom da smo se iscrpli što se tiče prethodne sezone, jer gas je između 12-14 dinara bio skuplji nego u mesecima one prethodne godine, tako da smo imali dodatni troškova. Ako znamo da se troši 7 miliona kubika, preko 80 miliona smo imali. Zbog toga su investicije nešto malo otanjene i... Međutim, ona investicija koja se nećemo odreći, to je investicija Suboske i gašenje kotlarnice na ugalj. Mi smo bukvalno nabavku za sam toplovod raspisali, sklopili ugovor i ovih dana očekujemo početak. Pretpostavljam da se radi u onoj zgradi preko puta elektrodistribucije, ona je nekako najkritičnija, bar što kad gledamo odavde iz televizije, kad krene taj dim, vidi se o čemu se radi. To su te zgrade, ali znači iskoristili smo da se gasi i kotlarnica na mazutu drugoj osnovnoj školi, za koje se greje i obdanište, pa priključuje se i pošta, internacionalni studio, tako da taj objekat zaista ima opravdanja. Niste pomenuli EPS elektrodistribuciju, hoće li se oni priključiti? Pa imaju oni dosta struje, tako da. Nisu zainteresovani. Gospodine Gagiću, hvala vam puno na učešću u tajnom programu. Evo, saznali smo i neke nove i veoma važne informacije. Nadam se da će tako i ostati. Nadam se i siguran sam u dobru saradnju i nadalje. Uvijek od vas dobijemo ono što treba da dobijemo. To je zaista prava informacija. Hvala vam još jednom.